Dragi moji škorpioni, dobrodošli vi meni ponovo na moj kanal. Vreme je za vaš tarotskop za sljedeću nedelju, pa da zajedno pogledamo škorpioni. Kakve to poruke i energije, nadamo se, odlične, imamo za vas za sljedeću nedelju i kao što znate već škorpioni, ovo su kolektivna generalna čitanja. Nažalost, neće da bude očitanje za svakoga škorpiona koji bude gledao ovaj video. Ako ovo ne bude vaša priča ili barem neka poruka u ovom čitanju za vas, onda molim vas, pogledajte video za vaš podznak, mjesec i za Veneru. Možda tamo nešto bude za vas. I ako neko slučajno špijunira, kako ja to uvek kažem za partnera škorpiona, da znate, mogu uloge biti zamenjene, ali ne mora da bude. Vi ćete već tačno da znate i prepoznate ko je ko i ko je šta uradio u vašem slučaju. Uvek mogu biti uloge zamenjene u ovim čitanjima, da mi to znate. Kako ste? Jeste dobro? Što se to dešava i što ćete da se dešava? Da malo mi to vidimo, da malo prečekiramo, što bi ja rekla. Ajmo, nešto dobro, pozitivno, nadamo se. Imamo pun mjesec u Biku, 15. da mi znate. Retrogradni Merkur je krenuo, znači, u senku, već je u senki, nije još znači, krenuo direktni hod, ali u senki je već, tako da... ho, kralj šta? Pa imamo ovdje, ovaj lav strelac, neko se nameračio. Neko će da krene ovdje u akciju. Znači, škorpije, da li ste to vi, da li vi imate neke planove, da li neka osoba ima neke planove sa vama, ovan lav strelac imamo ovdje, znači energiju, možda imate posla sa nekim znači vatrenim znakom ovdje, ili imate vi negdje u natalu podznak mjesec Venera u nekom vatrenom znaku, ali ako imate vi neke planove, znači da se nešto pokrene, da li je to privatno, da li je to vezano za ljubav, da li je to vezano za posao, karijeru, familiju, zdravlje, bilo šta, vi tačno znate. Ako vi nešto jeste zamislili, ako ste strastveni u vezi nečega, ako vas nešto pokreće, znači ili neko ako vas pokreće samo napred, akcija. Ok, vrijeme je za akciju. A! Znači, pogotovo ako je ovo i ljubavno čitanje, duše moje, ovdje neko ima planove sa vama. Neko je doneo neku odluku i neko će da vam saopšti šta je odlučio. Ali malo će još da vas pusti, da se vi malo još krčkate ono, da znate. Vidite ovdje, ova osoba ima ogromni ego, ima krunu ovdje, veliki ego, znači, ali ova osoba ne ide nigde. Ova osoba, znači, već je sve isplanirala kako i šta sa vama kad ste vi u pitanju. Da li je ovo ta vaša osoba, možda ste vi čak i u braku, ili je to neka nova osoba, ili tek nova stiže ako ste slobodni da znate. Ali evo, sad vi posložite kako ovo rezonuje sa vašom situacijom, znači sad ste prepoznali ako ovo jeste za vas, ok? Ogromni ego, vidite ovaj ovdje lav kako ovdje, uf, bljuje vatru, znači, šta je ovo? Bit će onako kako ja kažem, kao da cara imamo ovdje, ali nije ovo car, znači, ali ima tu energiju, ta energija. Kad ja kažem, kako ja kažem, znači, ako kažem, joj, ova osoba malo, treba im ovu krunu malo, znači, iz glave, da malo dođe k sebi, malo je pretjerala to, sa tim svojim egom, znači, to ovdje osjećam. Ovo je kao da imate as štapa. A iza ovdje lampica se pali. Nije se još upalila, samo što nije. Neko treba da vrlo moguće da donese neku odluku, kao što sam ja već i rekla, ili kako god. Znači, aha, neko će da slijedi svoju strast, neko će da slijedi svoju inspiraciju. Znači, vi ili ta druga osoba, eto, vi koji ste novi, sad ste već shvatili da ovo uopšte ne mora da bude vezano samo za ljubav, može da bude vezano za posao, karijeru ili bilo koji drugi odnos ili situaciju i uvek mogu biti uloge zamenjene, kao što sam već i rekla, ok? Kraljica pehara, ovdje se sluša svoja intuicija. Aha, ovdje se neko posvetio sebi, svojoj intuiciji, znači, aha, vidite, ovo ovdje, trudnicu imamo ovdje. Da, to je vaš preporod ovdje. Aha, naučili ste ovoga kralja ovdje pameti, definitivno, znači, škorpije moje. Samo nastavite što god radite, znači, samo nastavite. Sljedeće vas ova osoba, da znate, evo 10 novčića, ja vam kažem, wow.
Ovo je ceo paket, ovo je stabilnost, ovo su konkretne stvari. Ako je ovo vezano za posao, za karijeru, jako dobra situacija, novac, uvećanje, zarade, stabilnost. Čak možda ovo da je na poslu situacija, kolega, šef, zaposleni, poslovni partner, bilo kako bilo ovde, znači, ali nekog ste postrojili, bravo, onako škorpionski, nekome ste ovde dali do znanja, znači ovo možda radiš nekom drugom, meni nećeš. A jeste pokušavala osoba, znači definitivno, da malo onako, znate, shvatila je da neće moći više 10 novčića, dobit ćete svojih 10 novčića ovde, znači ceo paket, stabilnost, sigurnost, poštovanje, novac, ugled, moć, ozbiljna veza, brak, znači ako ste vi već u braku, pa ovo jeste, znači vaš slučaj, bolja situacija, definitivno. Da, vitez pehara imamo ovde. Vitez pehara, maglovit vitez ovde, znači, aha, bilo je tako. Da, jedno se pričalo, drugo se radilo. Nećeš više, ponudi maglu drugom, meni ne. Upravo tako, 10 mačeva imamo ovde, čao, doviđenja, znači sa maglom. Zaobiđi me sa maglom, imam alergiju, muka mi je od magle. Znači ovde, samo konkretne stvari, 10 novčića. Jao, 10 novčića, 8 mačeva, strah kočio, pa pravda ovde, odluka imamo ovde, konačna odluka. Za nekad vas, vi koji ste imali posla sa lažovom, prevarantom, da li vas ovde neko i za novac prevario? Ili na poslu situacija, ili kogod, šta god da jeste, znači, ovde čeka vas neka odluka u vezi ove situacije, pogotovo ako je nešto vezano za karijeru, za novac i slično. Znači, vreme je da se pokrene, vreme je da se sluša svoja intuicija i vreme je da se, ako vi treba da krenete u akciju, da se nešto uradi, vreme je da se uradi nešto, okej? Okay? Znači, vi sad znate ako sam ovo rekla vama. Paš pehara. Da, neko se otvara. Neko skida ovde krunu. Da, imamo ovde paš pehara. Izvinenja ako je to potrebno. Isto tako znači ovde otvorena knjiga. Paš pehara, riba, rak, škorpija. 5 štapa. U majku milo, šta sam to uradio? Preterao sam. Aha, bit će ovde, neko će da zna da je preterao. Kako sad ovo da ispravim? Kako škorpiju malo da smirim? Kako malo... Ili ako je to sve škorpija, može ovo sve škorpija nekom uradila. Znači, kako tu osobu što sam malo ovako, kako da ju smirim? Kako da... Znam da sam preterao, znači sve granice prešao, 10 mačeva. A dobro znam kad škorpiju zezneš, šta bude? Neće biti ovo jednostavno. Kako sad ovo ispravim, popravim? Znači, kako? Pa kako bi bilo da počneš sa istinom? I da ovo je ego, znači, hrabro, smelo, da budeš muško, da budeš žensko, znači, da kažeš, da budeš čovek, a ne ovo. To nikome nije privlačno, znači, ova osoba kao da uopšte, pogotovo ako ovo jeste ljubavno čitanje, bože, ja prste zaboravila, znači, sad tek ja vidim, ako ovo jeste ljubavno čitanje, znači, pa vas i neko ovde zezao i slično ovde, znači, skuplja hrabrost da se suoči sa škorpijom, da znate, zna da će to biti mnogo teško. Da li ovdje treba neku preseće, donese neku odluku, isto tako znači ovdje, pa zbog toga, pa neko si kupovao vreme, odugovlačio, hoćeš. Meni više ne, ona magla, ona je vitez, maglovit, što ga ja zovem, znači, paš pehara. Nekom ste pokazali da imate kičmu. Da, znači, birate vi sebe, da vi sebe stavljate na prvo mesto, da ne može da radi ovo sa vama, znači, niko. Nekom jeste pokazali, znači, definitivno, i ova osoba sad, svet, da, i 10 mačeva, ovo je odlično. Znači, ovo je, jedan ciklus je uspešno završen ovde. Definitivno, lekcija je naučena ovde. Svet, vidite kako vi ovde, vitez štapa, igraje se sa nekim drugim, sa mnom nećeš. Sad si, pa ja sam carica ili car.
Znači, sa mnom nećeš. Da li ovdje velika razlika u godinama, da li u zrelosti, da li znači u svemu, noć i dan, da li znači, da li imamo i tu situaciju da ste vi hrabri, smeli ova osoba, baš i nije, da li imamo i tu situaciju, carica i vitez štapa. O majko mu, aha, vitez mača, a ova osoba kad bude shvatila da vi mislite ozbiljno, promijenit će sve, da znate. Nije luda da. I osoba, kralj štapa, pokušavao caricu da se zezna sa caricom. Pokazali ste, znači sa škorpijom. Ili ako je to sve škorpija uradila, sa vama, uopće nema veze ko ste, šta ste. Ok, koji ste znak? Znači, vi ste shvatili, ako ovo jeste za vas, shvatit će da je ispala glupa. Što uopće namjeravala, da planirala, probala da se igra sa caricom. Znači, da ste ih opojili za doručak. Upravo tako, pojeli ste ih za doručak. Znači, jau, aha, vitez, aha, pa lampica ima da im se upali, da. Nemoj, nemoj. Nemoj, ako imaš ovdje nešto, nemoj to da radiš. Znači, nemoj. Pojeću te opet za doručak. Jau, opasni ste škorpije. Da vidimo pet, ili ako ovo neko gleda za podznak, mjesec, Veneru u škorpiji, da znate, okej, ne mora znači samo za znak. Pet, aha, evo ga opet. Kako da ispravim, majko mila, znači ovo sve, kako da popravim, kako ovo, kako ono, kako, znači, sve sam zeznuo, sve sam upropastio, znači, kako ovo, vidite, ovo drži, kartu ovdje, mapu drži u ruki, a čak ni mapa mu ne pomaže, kart, kako se kaže po srpsko, znači, čak ni to mu ne pomaže, ni to neće da pomogne, a kako bi bilo da skupiš hrabrost i budeš iskren? Jedino to će da ti pomogne. Ako možda vi ni ne želite više ovo, znači, kralj štapa imamo ovdje, sedam štapa, da. Aha, vidite koliko knjiga, lekcija naučena, savladana sa vaše strane, a i sa njihove. Verujte, i sa njihove, samo što nije, ako još nije, samo što nije. Vi ste ovdje, nemate reći vremena za ove gluposti, za ovo obdanište ovdje. Vi ste carica. Nemate vremena za ovo, znači, aha, da, joj kako imate zabavno čitanje, ajde dobro je, obešeni, neko će da promeni, znači ovdje perspektivu, i vi ste, i vi ste, znači vidite ovdje samo na mišiće, ništa ti tvoji mišići ovdje ne pomažu, znači gdje je integritet, ajde malo za promenu, znači ajde, ako hoćeš poštovanje od mene, jau, pa evo ga opet magla. Da, shvatit će ova osoba. Evo, vidite ovdje, znači, shvatit će definitivno znači da maglu može nekom drugom da ponudi. Vama ne. Joj, kako će dalje. Ajmo još snaga. Sunce, snaga, lavlja, energija, puta dva. Velike dve arkane imamo ovdje. Znači, jao. Wow, pas pehara. Ukrotili ste zver. Da znate. Po kratkom postupku. Definitivno. Vidite ona ovdje kako je ukrotila. Vidite, ako vidite ovo pozadi. To je vaša energija. I vidite ovdje kako ide na nju. Znači, znate ono? Dobro, možda većinom od vas ne zna. Jeste nekad vidjeli možda? Kobru. Kako hipnotišeš kobru? Ne hipnotišeš ti kobru. Ti si znači samo u sadašnjem trenutku. Ti si znači, ti si povezan sa sobom. I kobra totalno se hipnotizira. Neće ništa da ti uradi. Znači, jeste to nekad vidjeli? Vrlo moguće, pošto vi ste ipak škorpije, s vama mogu da pričam na taj način. Mi se razumemo, evo ja imam tri planete u škorpiji i Merkur u škorpiji, tako da i još ohaha. Znači, mogu s vama tako da pričam. Vrlo moguće da ste to vidjeli. Šta je energija? Energija je sve. I vi ste to shvatili. Vi ste carica ovdje. Ili car, ako ste muškarac, uopšte nema veze. Vi to znate. Vi ste toga svesni. Znači, vidite. Možda jednim pogledom ste ih samo sredili. Pojeli za doručak. Ja sam rekla, pojeli ste ih za doručak. Znači, ili jednom rečenicom, što nema veze. Znači, ali pojeli ste ih za doručak. Definitivno. I ova osoba je to shvatila. I to tak treba da uradite. Možda i s nekim manipulatorom, možda s nekim što vas je prevario. Za novac, u ljubavi, kako god znači. Pogotovo ako vas je neko na poslu ili slično, znači,
Možete vi to. Ili ako ne možete vi, da li imate neku osobu u vašem okruženju koja može da ih pojede za doručak? Da dobijete svoje nazad. Ovo je sad nešto... Da! Vidjela kraljicu mača, ona jede za doručak. Da, da. Jao, Bože svet, kako čitanje imamo ovdje. Jao, pa nemoj, već peti puta, majko, mila ova magla ovdje. Nemoj. Nemoj. Znači, definitivno nemoj. Ova osoba naučit će da treba da izbjegava ovo. Znači, definitivno. Ako želi pobedu sa vama, znači, znači će korpa, zen, 10 novčića. Da, da, evo mađioničara imamo ovdje i joj. Ajmo. Možda imate posla sa ovnom, sa jarcem, rakom ili sa vagom. Merkur. Da, da. Komunikacija, mnogo bitan razgovor, putovanja. Znači ovdje isto tako imamo ovdje. A isto tako u toku ovog retrogradnog Merkura očekujte rasplet sa ovom osobom. S ovom situacijom, da znate, ok? Osma kuća, to ste vi, škorpije. Preuzimate kontrolu nazad. Ajmo, posao, novac, karijera. Bogati muškarac, bogata žena. Znači, da li je to, imam životno iskustvo neko? Znači, ili je neko bogat, ili uspešan, ili kako god, vi ili vaša osoba, znači, uzmite kako rezonuje sa vašom situacijom, ok? Nemoj da digneš ruke, samo napred, znači, uspećeš, ok? Kada je posao, novac, karijera u pitanju, nemoj da potpišeš nešto. Ima da te neko zezne, nemoj da potpišeš nešto. Okay. Ili barem sve dobro pročitaj, proveri, traži neki odvetnik, pravnik, da savjet, knjigovođa i slično ovdje. Nemoj da nekome veruješ na ono, znate, gdje su naše karte? E, tu su. Idemo još naše. Ako želite ove karte kući da imate, znači, ostavit ću broj telefona u opisu ovoga videa na kojem možete da pošaljete poruku, dobit ćete sve informacije kako možete da kupite ove karte da ih imate kući. Ovo nije tarot, ovo su ljubavne poruke, znači ovo sam ja uradila, ovo cijelo uputstvo koje imate, znači ovdje da se promeša karte, znači da se izvuče jedna karta i pročita poruka jednom dnevno. Okay. Ne više od jednom dnevno da ovo radite, onda nema smisla. I privatna čitanja ne radim. Vi koji ste novi da znate kako se vaša osoba osjeća upravo sada u ovom trenutku. Želim da se opustiš i da mi se prepustiš. Želim da mi dozvoliš da upoznam svaki deo tebe. U mom životu je trenutno haos. Moram prvo to da sredim. Molim te da imaš razumijevanja i strpljenja. Eto, duše moje, znači to je to što imam ja za vas. Ja se nadam da će ovo nekome da pomogne. Lijep dan, uživajte i naravno, nemojte da mi zaboravite. Good vibes, only, ljubim vas.